Ono što sam vidio tamo, bilo je toliko šokantno da sam godinama čutao. Ali sada, kada se približavam krađu, moram da progovorim, makar me crkva i proglasila jeretikom. Pisao je otac Серафим u svom posljednjem pismu, koje je crkveno rukovodstvo žestoko zabranilo. 40 godina života u manastiru Voronec, hiljade molitava, bezbroj posta i ispovesti. I šta je dobio na krađu? Saznanje koje je uzdrmalo temelje svega u šta je verovao. Raj, kako ga opisuju sveštenici i vernici, ne postoji. Umesto njega nešto mnogo strašnije. Ili možda čak i lepše. Šta je otac Серафим zaista video pre svoje smrti? Zašto je crkva tako učajnički htela da sakrije njegovo pismo? I šta to znači za svakog od nas, koji verujemo u život posle smrti? Manastir Voronec u rumunskim Karpatima poznat je kao Sikstinska kapela istoka. Freske na zidovima, stare vekovima, prikazuju raž i pakao, onako kako ih je crkva učila generacije. Svetli anđeli, strašni demoni, vrata raža otvorena za pravednike, plamen pakla za grešnike. Baš u ovom svetom mestu otac Серафим proveo je 4 decenije svog života. Rođen kao Milan Popović, sin zemljoradnika iz Transilvanija, odlučio je sa 22 godine da napusti svet i posveti se Bogu. Nije bio običan mladić, završio je studije teologije, govorio 5 jezika, čitao dela svetih otaca. Ali nešto u njegovoj duši žudelo je za nečim više, za direktnim dodirom s božanskim. Ja sam želeo da upoznam Boga lično, ne kroz knjige, govorio je svojim monaškim braći. Njegov put bio je strog. Molitva po 7 puta dnevno, ručni rad, potpuna izolacija od spoljnog sveta. Nikakve televizije, nikakvih vesti, nikakvih porodičnih poseta. Samo Bog, manastir i tišina. Godinama nije izašao izvan zidina Voronca. Njegovi roditelji umrli su, a on nije otišao na sahranu, jer je to bila njegova žrtva. Bratša po redu govorila su u njemu sa divljenjem. Ako iko zaslužuje raj, to je otac Серафим. Ali šta se dešava kada čovek koji je ceo život žrtvovao za raj sazna da raž ne postoji onakvim kakvim ga zamišljamo? 2016 godina, oktobar. Otac Серафим, u to vreme već 82-godišnji starac, iznenada se razboleo. Upala pluća, visoka temperatura, otežano disandže. Manastir je udaljen od grada, privezli su ga u bolnicu tek 3. dana, kada je već bio pri kraju snage. Reanimatolog Dan Mihajlescu, koji je radio tu not Ešeš, seća se tog slučaja. Video sam stotine pacijenata koji su umirali, ali ovaj čovek bio je drugačiji. Njegovo lice zračilo je mirom, iako je znao da odlazi. Srce je stalo oko ponoći. Klinička smrt. Dežurni lekar pokušao je reanimaciju, ali nešto je bilo čudno. Iako je monah bio bez svesti, njegove usne pokretale su se kao da nešto šapče. Šta to govori? Pitao je medicinsku sestru Dr. Mihajlescu. Ne znam, odgovorila je ona. Ali deluje kao da razgovara sa nekim. Tražalo je 20 minuta. 20 dugih minuta u kojima je otac Серафим bio na granici između dva sveta. Masaža srca, defibrilacija, adrenalin, ništa nije pomagalo. Dr. Mihajlescu već je hteo da konstatuje smrt, kada je monah iznenada uzvuknuo. Oči su mu se otvorile širom i u njima je bio takav užas kakav lekar nikada ranije nije vidio. Ne, to niže istina, vikao je otac Серафим, hvatajući doktora za ruku. Raj nije ono što nam pričaju. Mi smo bili prevareni. Medicinska sestra prekrstila se. Dr. Mihajlescu pokušao je da ga smiri, ali monah je nastavio da govori, brzo, uzbuđeno, kao da mora da iskaže sve pre nego što ponovo ode. Šta je video? Šta je toliko uzdrmalo čoveka koji je 40 godina živeo u potpunoj veri? Otac Серафим govorio je sledeće. Osetio sam kako duša napušta telo.
Bio sam iznad svog fizičkog omotača, vidio sam lekare kako me oživljavaju. Ali nisam osjećao strah, osjećao sam radost. Konačno idem kući, mislio sam. Konačno ću vidjeti Hrista, anđele, rajske vrte o kojima sam čitao. Ali ono što je uslijedilo bilo je sasvim drugačije. Ne mogu da upišem kuda sam otišao. Nije to bilo mesto, to je bilo stanđe. Video sam svetlost, ali ne kao sunce. To je bila svetlost koja je imala svest, koja je bila sve u svemu. Monah je pokušavao da objasni nešto što reči ne mogu izraziti. I tada sam shvatio. Raj u kome sam čitao, raj sa vrtovima, sa zlatnim vratima, sa Bogom na prestolu, to ne postoji. Umesto toga, postoji beskrajno putovanđe duše. Mi ne odlazimo u raj da se odmaravamo. Mi odlazimo tamo da radimo na sebi, da se usavršavamo, da učimo, da rastemo i to nikada ne prestaje. Dr. Mihajlescu zapisivao je njegove reči ne verujući ušima. A pa kao? Pitao je. Monah je uzdahnuo. Pa kao nije mesto večne patnje. Pa kao je stanje duše koja nije sposobna da oprosti sama sebi. To su duše koje ne mogu da prihvate svoje grehe, pa zauvek ostaju zarobljene u svojoj krivici. Zvuči li vam ovo kao jeres? Ili kao istina koja je bila skrivena vekovima? Sljedećeg jutra otac Serafim zatražio je olovku i papir. Njegove ruke drhtale su, ali on je uporno pisao. Braćo moja, počinjao je. Znam da će ono što sada kažem izazvati burne reakcije. Ali, ako ne govorim istinu sada, kada ću? Pismo je bilo dugačko, 5 stranica gusto ispisanog teksta. U njemu je detaljno opisivao svoj posmrtni doživljaj, ali i zaključke do kojih je došao. Svi ovi vekovi, sve ove molitve, svi ovi obredi, da li smo bili u pravu? Ili smo samo ponavljali dogme koje neko davno, iz dobrih namera ili iz straha stvorio da bi kontrolisao vernike? Najšokantniji deo pisma glasio je ovako. Vidio sam duše koje nisu bile krštene, koje nikada nisu čule za Hrista. I one nisu bile u paklu. One su bile na istom putu kao i mi. Zar to ne znači da naše učenje greši? Zar to ne znači da Bog nije onakav kakav nam je prikazan? On nije sudija koji raspravlja među spasenim i prokletim. On je izvor koji svima nudi šansu, bilo za života, bilo posle smrti. Monah je predao pismo igumanu manastira Voronec. Šta mislite da se dogodilo? Iguman, otac Nestorije, pročitao je pismo i pobledeo. Ovo je jeres, rekao je. Ne možeš objaviti ovakve stvari. Znaš li kakve posljedice bi to imalo? Vernici bi izgubili veru, crkva bi bila uzdrmana. Ali otac Serafim insistirao je. Ja nisam izgubio veru. Naprotiv, moja vera je postala jača. Ali sada verujem u Boga koji je mnogo veći, mnogo milostiviji od onog koji nas plaši paklom. Iguman je uzeo pismo i stavio ga u sef manastirske biblioteke. Ovo će ostati poverljivo, rekao je. Dok si živ, ćemo ti oprostiti ovo ludilo. Ali posle tvoje smrti pismo će biti uništeno. Otac Serafim umro je 2 nedelje kasnije. Službeni uzrok smrti, upala pluća i srčana insuficijencija. Ali on je svojim monaškim bratšima ostavio nešto više, sumnju. Ako je on, koji je bio najpravedniji među nama, rekao da raj nije onakav kakav mislimo, da li mi zaista znamo kuda idemo posle smrti? Šeputali su monasi među sobom. Crkva je zabranila bilo kakvu diskusiju u pismu. Zvanična izjava bila je kratka. Otac Serafim u svojim posljednjim danima bio je pod uticajem likova i halucinacija. Njegova učenja ne predstavljaju stav pravoslavne crkve. Međutim, jedna kopija pisma ipak je preživela. U 2021. godini, 5 godina posle monahove smrti, jedan od njegovih bivših učenika, koji je u međuvremenu napustio manastir, objavio je fotografije pisma na internetu. Ekscerpti su se brzo proširili po pravoslavnim forumima, izazivajući žestoke rasprave.
Jedni su optuživali pokojnog monaha za izdaju vere. Drugi su tvrdili da je on bio pravi svetitelj, koji je imao hrabrosti da govori istinu. Crkva je ponovo reagovala, ali ovog puta agresivnije. Svako ko širi ove lažne tekstove čini greh protiv svete crkve, upozorio je sinod. Ali što više su pokušavali da zataškaju priču, više je ona izlazila na videlo. Čemu tolika panika? Zašto crkva tako učajnički želi da sakriže reči jednog umirujućeg monaha? Ali slučaj oca Serafima nije usamljen. Postoje i drugi koji su doživeli slična iskustva i čija svedočanstva crkva ignoriše ili prikriva. Dr. Raymond Moody, američki psiholog i lekar, dokumentovao je hiljade slučajeva ljudi koji su doživeli kliničku smrt. Njegova knjiga Život posle života opisuje iskustva koja su začuđujuće slična. Tunel, svetlost, susret s bićima od svetlosti, panorama života. Ali ono što je najzanimljivije, nijedan od tih ljudi nije opisao raj ili pakao, kako ih crkva uči. Umesto toga, opisivali su stanje mira, ljubavi, ali i proces učenja i razvoja. Sveštenik Georgije Patrović iz Srbije, koji je 2008. godine preživeo srčani udar, također je pričao o svom posmrtnom iskustvu. Vidio sam svetlost koja me je pitala, da li si naučio ono zašto si poslat na zemlju. Nisam znao šta da odgovorim, pričao je. I tada sam shvatio, nismo na zemlji da bismo samo molili i išli u crkvu. Ovdje smo da bismo voljeli, opraštali, učili. Njegova propoved posle tog iskustva postala je drugačija, manje o strahu od pakla, više o ljubavi i prašanju. Crkva ga nije zvanično kritikovala, ali je bio tiho premešten u udaljenu parohiju. Medicinska sestra Ana Đuričić iz bolnice u Beogradu svjedočila je o slučaju koji je vidjela 2019. godine. Pacijent, muškarac od 50 godina, doživeo je kliničku smrt tokom operacije. Kada smo ga oživjeli, počeo je da plače. Zašto ste me vratili? Pitao je. Tamo je bilo tako prelepo, tako mirno. Nisam hteo da se vratim. Kada su ga pitali šta je vidio, upisao je mesto gde nije bilo sudnje, nije bilo kazne. Samo beskrajna svetlost koja je ispunđavala svaku čeližu njegovog bića. Niko me nije pitao da li sam dobar ili loš. Samo su me prihvatili onakvog kakav gdje sam, rekao je. Šta to znači? Da li je moguće da smo vekovima učili pogrešnu verziju istine? Nekada davno, u prvim vekovima hrišćanstva, postojalo je učenje o apokatastasi. Ideći da će na kraju svi biti spaseni, čak i đavo. Origen, jedan od najuticajnijih ranih hrišćanskih bogoslova, učio je da je Bog toliko milostiv da će na kraju svim dušama dati priliku za spasenje. Ali crkva je u 6. veku proglasila ovu ideju za jeres. Zašto? Zato što je strah od pakla bio moćno oruđe kontrole. Ako vernici znaju da će svi na kraju biti spaseni, zašto bi se pokoravali crkvenim pravilima? Zašto bi se plašili? Možda je otac Serafim vidio nešto što je nekada bilo poznato, a zatim namerno zaboravljeno. Ali šta ako je monah bio u pravu? Šta ako raj zaista nije mesto odmora, već stanje konstantnog duhovnog rasta? Šta ako naše duše ne dobižaju nagradu ili kaznu, već šansu da nastave svoj razvoj, bilo ovde, na zemlji, bilo u nekom drugom obliku postojanđa? Ova ideja nije nova. U budizmu, reinkarnacija je način da duša uči dok ne dostigne nirvanu. U judaizmu, kabala uči u tikunu, procesu korekcije duše kroz više života. Čak i u hrišćanstvu, gnostički tekstovi govorili su o višestrukim nivoima postojanđa kroz koje duša prolazi. Otac Serafim u svom pismu zapisao je: možda je Hrist došao da nam pokaže put, a ne da nas spase namesto nas. Možda je njegova poruka bila: evo, ja sam prošao kroz smrt i vaskrsnuo. I vi možete to isto. Ne treba vam crkva, ne trebaju vam posrednici. Samo vaša volja, vaša ljubav,
ваша способност да опростите. Звучи ли вам ово као джерес? Или као суштина онога што je Христ заиста учил, пре него што су негова учења постала институција? 2 месеца пре смрти, отац Серафим позвао je едног од младжих монаха, брата Јована. Слушај ме добро, рекао му je. Када умрем, не чеш ме видети како лутам неким рајским вртовима. Бичу на путуванџу. И свичхе му се поново срести, али не у оном облику, у коđем нас црква учи. Срештхе му се као душе, коđе заедно уче, коđе заедно расту. И никога нече бити коđе нас судити, осим нас самих. Брат Јован, збунџен, питао je, али оче, зар то nije јерес? Стари монах се насмежао. Можда јесте, али истина е често јерес за оне коđи воле лаж. Када су 3 дана после монахове смрти чистили негову челиџу, пронашли су још један запис, недовршен. Писао je, моđа братшо, немојте ме оплакивати. Нисам изгубил веру, нашао сам je. Бог ни je оно што нам причају. Он je многу вечи, многу дубли, многу милостивији. И рај nije награда коđу добијамо ако се понашамо добро. Раж je наше природно станџе, до којег свака душа на кражу стиже, питање je само, кроз колико патње чему прочи, док не схватимо да смо одувек били спасени. Нисмо пали, само смо заборавили ко смо. И сада се сечам. Текст се ту прекидао. Шта je хтео да каже? Чега се сетио у својим последњим тренуцима? Дали je видел Бога? Или je схватил да je on сам, као и свими део те божанске светлости? Отац Несторije, игуман коđи je sakrio писмо, умро je годину дана после отца Серафима. На самрти замолил je едног од монаха да му донесе оно писмо из сефа. Прочитал ga je поново и тихо заплакал. Можда je bio u pravu, прошепотал je. Можда смо се ми сви плашили истине. Монах коđи je to čuo, никада nije смео да прича o tome na glas, ali je priču poverio nekolicini bliskih ljudi. Jedna od tih osoba sam ja. Sada, kada su prošle godine, polako izlaze na površinu i druga svedočanstva o ocu Serafimu. Ljudi koji su ga znali pričaju da je u posljednjih nekoliko meseci života bio drugačiji. Mirniji, radosniji, bez straha. Više nije govorio o grehu i kazni, seća se jedan od monaha. Govorio je samo o ljubavi. Kao da je konačno razumeo nešto što ostali od nas još nismo. Njegovi posljednji zapisi, oni kođini su uništeni, puni su ove nove viziđe. Nemojte se plašiti smrti, nemojte se plašiti pakla. Jedino čega treba da se plašite džeste da proživite život, a da niste voljeli, da niste uprostili, da niste naučili. Jasno je da crkva nikada neće zvanično priznati istinitost monahovog pisma. Previše je na kocki vekovima izgrađivana teologija, moć institucije, kontrola nad vernicima. Ali ono što oni ne mogu da kontrolišu jeste rastuće interesovanđe ljudi za lična duhovna iskustva, za neposredno saznanđe, za istinu izvan dogmi. Sve više ljudi koji dožive kliničku smrt vraća se sa sličnim pričama, a sve manđe ih se plaši da podele svoje iskustva bez obzira na crkvene sankcije. A sada pitanje za vas, da li biste voljeli da je otac Serafim bio u pravu? Da li biste se osjećali opuštenije znajući da pa kao nije večna vatra, već samo stanđe duše koja još uči? Ili vam je potreban strah od kazne da biste bili dobri? Šta ako smo svi mi, zapravo, na istom putovanđu i Raž je samo sledeća stanica, a ne krajnja destinacija? Šta ako se duša nikada ne zaustavlja, već stalno raste, stalno uči, stalno se približava izvoru iz kođeg je potekla? Možda je otac Serafim želeo da nam kaže, ne čekajte smrt da biste počeli da živite po istini. Počnite sada. Volite bez uslova. Oprostite bez ograničenja. Učite bez straha. Jer sve što radite, ovde odražava se tamo. A tamo nema sudija, samo ogledalo vaše sopstvene duše. Napišite u komentarima da li biste želeli da saznate istinu u životu posle smrti, čak
и ако она уништава свеущасте, до съда веровали. Или радие бирате удобност старих верованджа. Ставите лайк, ако вам е ова прича дала ново перспективу. И кликните на звонце, да не пропустите следече откривене тайне, кое църква покушава да съкриже. Jer postoje još pisma, još svedočanstava, još istina, koje čekaju da izađu na svetlost. Отец Серафим možda je otišao, ali njegove reči ostaju. I možda je upravo to njegov istinski raj, da istina koju je video nastavi da živi i posle njegove smrti.